Koga je najbolja švagla? Kod mene, braćo, Mila, kod mene. A, ti iz Temerina. Si? Iz Temerin. Mi span Temerin. Najbolja švagla u državi. I šire. Malo meni to... da ja živi bili narode. Hvala. Dobro nam došli u Turiju. Malo sam da... Probajte, gospodine. Nećete se kajati. Koga? Kakve su ove lizalice 18 plus? Potake, brate, za odrasle. Daj da vidim te lizalice. Evo, sad će momak da pokaže. Ajde, momak. Aha, to je ispod, aha. Dobar dan. Ovo je jedno, dobar dan. Evo, samo malo da otvorim. Nagradila opredo, uvukla se ispod kože, koliko je voli Bože. Sreće i ja njeću. Da, da, znam. Ajde, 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 znam. Da probate rakiju smokve. Ima i od smokve? Ima dvije kruške smokva. Odlično. Ajde, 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 ljubim vas, čao. Ve, kad se je domaći čovjek? Budemo rakiju. Mala rakijica jedna može. Ne pijemo dok radimo. Jer tako? Kad završimo posle. Isti si koji ja, isti si koji ja. Pokreni se tamo, nemoj snimati. Pošto ja kobasica popiti. U Lepinji. 400 dinara, izvore. Do. Dobra kobasica. Bravo, što probate rakiju? Ne pijemo dok radimo. Malo. Izvolite, kova je, kova je, u Lepinji, izvolite, ljute, ne ljute, ajmo. Lijepo pakovanja priča. Vinjavam vam se, koji ne ljute. Vidio ovaj se. I sve pičeš, sad. Ovo kad ona završi, ide u kuću. Nađi mi jednu tetu i Mađamo starije, gledi pjesme. Mogu da probam sam malo, da rinu kako je moja mama i cijenica. Ovo mađo. Ne, ne, ovaj čistka. Probaj, da li prst tako. Slušila pa dva. Koliko je ona? Poklon, znate, ali kaj imam i veće pakovanje za sebe, da ne znamo da ovdje izađe. Hvala vama na pažnju, zagledam sa vas. Tek smo došli, tek smo sad došli. Uživajte, uživajte u šešti, ja sam kucer. Izmijenam, dođemo često i čekam sebe.
Dobro da, izvolite. Dobro da. Degustacija, prvo nešto posebno. Ja ne pijem, ali ja. Jo, ona čuje. Ona meni dala da vozim, ja ne smijem i dođu. Zvolite degustacije, ve velika, prvo da nešto posebno. Hvala, daj, ne velike. Šalim se. Možete degustacije? Lepo pakovanje. Hvala. Hvala. Začin za roštine. Ovdje su pa. Ljuta je 300 dinara, isto. I ovaj. Pola kila, 1500. Izvolite, Dimljano. Pošto su ovi mali prsluci za djecu? Došli iz Ukrajine u Turiju, čovječe. Domaći lepo. Dobro dan, izvolite. Probajte nešto, izvolite. Izvolite. Stoj, stoj. Jedna obična. Pošto su albanski kupus? 6 milijara. Gledaš Rusa, a te ću. O, mi ga odgovaro tamo jedan ovdje. Za jačanje kožnja, za imunitet. Za prvo sredo boli. Za krvnu sliku. Pokriva divlja nana, matišek sa limunom. Izuzetno za krvnu sliku, za kožnju, za imunitet. Svako jutro, jedna kaša. Ovo je lepo. Jeste, dobili smo specijalno priznanje u Beogradu na sajmu Eto Pravi Piće Ovo. Kažem se da je proizvodno poprive. Imamo i slatko od šišarki. Šaljeno širom Srbije. To ti je za pluća, za bronhije, a smo čak već. I ću prodati. Thank you.
Kremec sa višnjom. 500 dinara. Pošto mladi kajmak. 1500 dinara. Kakve su ove lizalice 18 plus? Po take, brate, za odrasle. Daj da vidim te lizalice. Evo, sad će momak da pokaže. Ajde, momak. Aha, to je ispod, aha. Dobar dan. Pa mi ovo jedno dobar dan. Evo, samo malo da oslobodim ruke. Opušteno, opušteno. Evo, opušteno, brate. Pošto je lizalica 18? A ove jabukice? One su 80 dinara jedna. Vidite, lepe su krupne, ima lepši krupnik, tako. Ima i ko voli sitnije, pa imamo i sitnije. 81, lepe su sveže, preksne skandirane. Znači, jako malo vrata, susjedi, slanine. Hvala.
Neće se kajati. Pošto su čuvarci? 1400. Može pola kila čvarca? Može. Mangulica 1400, domaća 1200. Laža i 1400. Imate koje su 1400.
gospođu. Koga? Vas? Boksira 5 metara, 4000 sam dao, 4000 sam dao 5 metara. Ko ja zaboravim da budem? Srenci došli. Majkina meza, Novi Sad. Pošto ti je kranč? Evo, da, ovo. Ćao. Tako je. Dobre, evo radno. Tu je secka. Imate da vam sečete šta? Jedno ne uzmeš ovo telo pačadinu koliko imate. Ma da, to ti je to. Malo je ovdje. Živjeli! Nagradila opetom Ukla se ispod kože Koliko je voli Bože Iz Paraćina? Da, iz Paraćina. Lepo izgleda ova paprika. Pošto je? 200 dinara i 100 grama. Pomeriš samo da vidiš. To ti je domaća laskola. Slatka? Slatka, da. Nema greške, sve je domaće ovo. Baš upakovano? Ima, 100 grama, 200 grama, pola kilo. Za 2-3 godine imam. Izlagaču. Izvolite. 1000 dinara. Da li vam treba možda jutro, ne? Imamo vegetu, biber. Hvala. Izvolite, gospodine. Hvala, hvala. Normalno.
Ima 88 sreća.